Luna i Leo. Dobar dan, dečice. Jeste li vi nekada bili u kuhinji? Pa naravno da jeste. U kuhinji pripremamo razna ukusna jela, a boga mi i slatkiše. Slatkiše treba jesti umereno, ali zato povrće možemo jesti koliko nam duša hoće. Imate li vi omiljeno povrće? Ja, na primjer, najviše volim da jedem krompir. Meni je to najlepše povrće na svetu. Hajde da vidimo da li vi znate koliko ima vrsta povrća. Ali prvo malo da naseckam. Recite mi, koje je ovo povrće? Šargarepa! Bravo, to je šargarepa. A ovo? Cvekla! Tako je, ovo je cvekla. Šta mislite, kako se zove ovo povrće? Rotkvica! Bravo, to je rotkvica. Je li ovo možda krompir? Bundeva! Naravno da nije krompir, već bundeva. Hajde da vidimo kako zovemo ovo povrće. Grašak! Super ste se snašli, to je grašak. A ovo, je li to krompir? Boranija! Nije krompir, nego boranija. Šta je sad ovo? Crni luk! Odlično, crni luk. Kako se zove ovo povrće? Beli luk. Tako je, ovo je beli luk. Hajde da vidimo sad ovo. Tikvica! Bravo, to je tikvica! Recite mi naziv ovog povrća. Krastavac! Tačno tako, to je krastavac! Hajde da vidimo kako zovemo ovo povrće. Kupus! Bravo, to je kupus! Šta je sad ovo? Zelena salata! Tačno tako, to je zelena salata. Kako se zove ovo povrće? Karfiol! Super ste se snašli, to je karfiol. Hajde da vidimo sad ovo. Brokoli! Pa vi sve znate, to je brokoli.
Recite mi naziv ovog povrća. Brokelj. Bravo, to je brokelj. Recite mi, koje je ovo povrće? Celer. Tačno tako, to je celer. Šta mislite, kako se zove ovo povrće? Paradajz. Tako je, ovo je paradajz. Hajde da vidimo kako zovemo ovo povrće. Paprika. Pa vi sve znate, to je paprika. Šta je sad ovo? Plavi patliđan. Tako je, ovo je plavi patliđan. Kako se zove ovo povrće? Krompir. Konačno krompir. Hajde da ponovimo šta smo danas naučili. Škreba, cvekla, rotkvica, bundeva, grašak, boranija, crni luk, beli luk, tikvica, krastavac, kupus, zelena salata, karfiol, brokoli, brokelj, celer, paradajz, paprika, plavi patliđan, krompir. Danas smo naučili toliko novog povrća i nadam se da ćete ga jesti svakoga dana. Povrće je zdravo i jako važno za nas. Hajde svi kući i tražite od mame da vam da vaše omiljeno povrće, a ja odu da jedem krompir. Vidimo se sljedeći put. Ćao!